Danas gledamo najsmešniji Minecraft video na internetu. Imaću 3 života, što znači da ćemo raditi pokušaj da se ne nasmeješ izazov. A ti ako voliš da se smeješ kao i ja, obavezno udari subscribe i like. Idemo u video! Vidimo da imamo kokošku neku ovdje koja je ispilila jajce jedno. Ok, imamo jaje i Steve ga drži, brat. Ne. Šta je ovo, brate mili? Ali evo, ljudi, već ovo... Ne. Ne, ovo ne mogu, brate, vidi, šta je ovo? Neće valjda, seljake dubija! Gledaj što ubija seljake s ovo! Brate, ovo je, znači, već vidim, najteži, bukvalno. Vidi, on leti s neku životinku. Biće ovo jedan od težih, probaj da se ne nasmeješ izazova. Jer već vidim da ovdje ima toliko nelogičnih stvari, da pogledajte samo ovo. Ne želim da se smijem na ovakve gluposti. Dok ne bude smešno. Šta je ovo? Creeper? What? Okej, okay. Steve, brate, šta ti se desilo? Nije mi jasno šta pokazuješ. Što se desilo s ovim? Pogledajte koliko je ovo čudo. I naravno ću uzeti kramp i sad će ga polomiti. What? Šta se dešava ovdje? Neću se smijeti dok ne bude nešto stvarno smešno. Znači kad ne budem mogao više da se suzdržim. Pogledajte vi ovo. Koje je ovo čudovište uopšte u pitanju? Imamo kamelo. Ne, moj kamelo da diraš. O ne, sad će da vozi kamelu. I pukla i kamela, neću, ne, nema toga. Neću valjda to doradi. Skinuo moj glavu, spava na ovcu. Čekajte. Ali nisam očekivao, brate mili, da će da mu... Će da mu skine glavu, na seljaka skine glavu, bukvalno nisam očekivao to da će da se desi, samo me iznenadilo i morao sam da se nasmijem. Nemoj više da mu skidaš glavu, brate mili. Okej, nadam se da će mi sad malo lakše biti, pošto sam uspio da se ismijem, a kakva je ovo mačka? Ne, moj mačke da mi diraš, ne da jedeš mačku! E, Grom te udario zato što si pojeo mačku, jer si bezobrazan, mačke se ne jedu. Nube jedan, Stivorski jedan. No, baro jedna stivska. Da vidimo što je ovdje. Mleko mu je dao. What? Mleko mu je dao. Torta? Ko je ovo u torti? Vidi samo mnogi izrasli na Stiva. Pojelo ga kuće. Ovo je toliko random, ljudi moji, da ja nemam pojma šta da očekujem. I ovome vam pričam, zašto pas ima ovolike noge? Ovolike noge ni Flafika nema, brate. Jel vidi ovo? Ko da jaše, ne znam ja šta. Mogu to... Ne. Ne, odbijam da se smijem, ljudi. Odbijam definitivno da se smijem. Jer je ovo, brate mili, nenormalno što oni rade. I kao koji su ovo modovi u Minecraftu, to me zanima. Ja bih volio da ih probam. Jer su definitivno preludi. Majke mi, ovo ja u životu nisam vidio da su ovoliko ludi modovi. Pogledajte, mislim, noge samo od psa i oni dalje idu. Gde idu, to me zanima. I onda udare u kaktus i umru. Pa ovo je neverovatan Minecraft, ljudi moji. Znači, ovi modovi su neverovatni. A, what? Kako je on to sad uzeo lavu? Šta je uradio? Neću se smijati! Tresi ceo! Ceo nether trese, vidi ovo ispadaju. Zombi i životinke. Ošišao ga i dobio. Ne. Šta glitch radi ovdje sad? Ne razumijem šta se ovdje dešava. Okej, šta sad praviš? Ne, neki portal od kamenja, 100%, već vidim. Već vidim da ovdje pravi neki... lagani Dream radi neke portale, brate. Jel ovo Dream uopšte? Ja mislim da jeste ovo Dream. Malo pre sam se zezdo, rekao sam glitch, nije glitch nego Dream. Okej, okay, dvim. Žaba. Šta radi žaba tek? U ovom Steve-u ništa nije jasno, brate. Toliko random situacija ima u ovom Minecraftu modovima. Da, i žaba će sad upadne. I šta će se desiti? Izaće portal i opet je resta portal. Ne mogu da verujem, brate, da se ovo dešava. Okej. Okay. A ja ne mogu, meni je smešno uvek kad vidim ovako Steve-a da se pretvori nešto. Pogledajte, on je postao riba, brate.
brate, ne mogu. Ali evo ga, brate, ali stvarno imao je random situaciju. Dakle, on sad iz glave izbacuje end portal, ljudi moji. I noga mu je porasla i odnela, brate. Vidi, ne, nema smenja, nema smenja. Šta je ovo? Šta on radi sad ovde? Uključio je ruke da trče, trči na rukama, brate, vidjeli, ne znam. Samo znam da mi ostaje još jedan život. Ako se rasmijem, ljudi moji, meni će ovdje biti kraj. Vidi je lisica što krade, brate, bili. Neću valjda na... Bravo, kokoško, legendo! Daj to oko, brate, bili, da bežimo odavde. Okej. Okay. Naravno, ja sam mislio nešto drugo da će se desiti. Logično da je pružio ruke i da je prihvatio da otvori end. Ajmo da vidimo što se u endu nalazi. Molim te, samo ništa smešno, jer ne želim da izgubim još jedan život koji mi je ostao. Ajmo da vidimo. Naravno, iskrivio se, pogledajte, leptir. Postao je leptir. Nema smenja dok se ne završi video, ljudi moji, obećavam vam. Neću, ne. Ne prihvatam na ovo da se smijem, stvarno vam kažem. Okej, okay, imamo dragon egg. Izlego si mali zmajček! Mali zmajček se izlego. Marfika, samo diši duboko. Samo diši duboko! Samo diši duboko, nećemo da se smijemo na ovakve gluposti. Samo diši duboko, šta se ovdje nalazi sad? Nema ih. To je to, ljudi moji. Prelazimo u drugi svet. Vraćamo se u normalan svet, ljudi moji. I ovdje smo ubili odma Endermana. Okej. Okay. Mislim da sam ja ubio, jer ja ne pravim ove gluposti, brate, da koje mogu da se smijem. Okej, okay, gdje si sad? Gdje si sad? Gdje se nalaziš? I nemam pojma gdje se našao. Ono, uopšte mi nije bilo smešno, ono. Dinner bone. Okej. Okay. Dinner bone? Šta će sada napravi svoj dinner bone? What se dešava ovdje? On je otišao i nema ga više, bre! Pa kakve su ovo stvari, bre, u Minecraftu? Mene mnogo zanima ovi modovi, brate, kako ljudi prave ove modove uopšte. Jer toliko nemaju smisla, ko to ima toliko mozga da napravi, na primjer, da može brod da se pojede i da Steve postane brod. Ajde, molim vas, mi recite ko je taj mod smislio. Evo, ja ne znam stvarno koliki mozak trebaš da imaš da pojedeš brod i da postaneš Steve brod. Bukvalno, pogledajte ovo. Nećemo se smeti na ovo. Steve, znam da si smešan, ali ovog puta suzdržavam se jer imam još samo jedan život. Ajmo, doviđenja. Okej, okay, ovdje imamo pandu. Šta će ovdje panda, brate? Okej, okay, dali smo bambusa da jede. Šta će da bude s... Lelelelelele, alo! Ukličovao nas panda, bre! Zašto se ovo dešava uopšte? Ne. Neću se smijeti. Neću se smijeti! Ti ste vidjeli kako je ga ispljoštila panda? Neću se nasmijeti. Ovaj smeh nećete čuti više do kraja videa, to vam Marfika obećava. Ajmo da vidimo, dijamant je lagani, ko zna šta će. Prvo, ne možeš sa drvenim pikeksom da uništavaš diamond. Ne. Ja ne vjerujem, šta se ovdje dešava? Zašto si ti sa drvenim pikeksom hteo da uništiš diamond kao prvo? A kao drugo, šta se onda desilo i zašto je umreo diamond blok? Ajmo da vidimo ovdje sidove, postavljamo malo. Ih povećavamo i ubrzavamo njihov rast, ali oni ne rastu kako treba. Ovo je ugličovalo, brate bili. Nećemo se smeti. Zatim smo nazad u kejvu. Šta li u kejvu tek ima, brate bili? Ajmo da vidimo. Opet diamondi, a ti imaš, a sad imaš stone pickaxe. Opet ne možeš ništa sa stone pickaxe da uradiš. Treba ti iron pickaxe. To svako zna na ovom planetu Zemlju. Zna, znači na ovu planetu Zemlju. Svi to znaju. Ne da popiješ vodu! Šta radi nubara? Pa što nije prosuo samo da... Neverovatno. Ne. Ja se neću smejati na ovo. Obećavam vam. Okej, okay, ovdje vidimo farmu cobblestona. Evo ga, sad će Steve da uradi nešto. Uzeo mu lavu, ode! Nestala lava. Okej. Okay. Nemoj samo da ga troluješ nešto, please. Ajmo sad vidimo. Samo da vidim šta će sad da se... What? Zaledila se cela reka, brate mili, se pretvorila u kamen. Šta je ovo, brate mili? Kako je ono stvorenje? To su oni leteći, brate...
Noćni leptiri, brate mili, šta je ovo? Makaze, ošišem u krila sad. To je to! Neću, ne, sa malo da se nasmejem. Ljudi, ovo je već pošta je mnogo hard, ali ja se ne predajem. Ako verujete u mene, brzo mi napišite dole u komentarima, Marfika, verujem u tebe, jer ostalo je još jako malo do kraja videa. A ja se ne predajem, ljudi moji, da vidimo šta li će sad sa ovim flafikom da bude. Ništa, apsolutno je samo pocrveneo. Da mu otrov neki da pojede. I to je to, ljudi moji. Uspešno smo prešli ovaj challenge. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Obavezno pogledajte prošli ako niste. Mi se vidimo u sledećem videu. Ćao!